Svako je odgovoran u svom vremenu za ono što radi. Vi, vojnici Srpske dobrovoljačke garde, odgovorni ste srpskome narodu u ovom vremenu. Vi znate da je ovo doba inkvizicije 21. veka, da oni žele ili da nas prekrste ili da nas pobiju. A vi, vojnici Srpske dobrovoljačke garde, vama je čast da ste tu u ovom vremenu da branite naš srpski narod i da se borite za našu srpsku pravoslavnu veru. Onima koji su poginuli, neka je večna, večna slava. Slava im! Slava im! Srbi, nek se zna! Živela nam Srbija! Živela nam Srbija!